Da li je sve spremno? Ajde, može. Da li je sve spremno za novogodišnju noć što se tebe tiče? Što se mene tiče, ja sam uvek spreman, pogotovo što u naredna 2-3 dana izbacujemo još 2 nove pesme, a pre 10-ak smo izbacili prvu sa albuma koji sledi, tako da vrlo se radujem novogodišnjem nastupu i nadam se da će publika do tada imati vremena da se upozna sa novim numerama i da ćemo ih svi zajedno pevati. Vreme si radio cele godine, da li sada negdje očekuš možda nagradu za to? Moram priznati intenzivno, onako par meseci unazad što se albuma tiče, ne baš čitavu godinu, ali naravno što se koncerata i nastupa tiče, to je iz godine u godinu, Bogu dragom hvala, uvek istim intenzitetom, ali kažem sad što se samog albuma tiče, jedno pola godine sigurno unazad smo i brat i ja jako uključeni u čitav proces produkcije i komponovanja pesama, kako i video formata i materijala, tako da se iskreno nadam da ćete sada imati prilike da vidite nešto malo drugačije što se nekog vizualnog dela tiče, a nadam se i audio. Kako je crnogorska publika? Pretpostavljam da voliš često tamo da nastupaš i koliko su oni negde radili? Poslednji neki nastup, koliko se sećam, je bio u Nikšiću, prethodne godine, mislim, na trgu da je bio. Pa jedan od lepših, mogu ti reći, obzirom da Kovačevići potiču sa Grahova, nedaleko od Nikšića, je bilo zaista predivno pevati pred nikšićkom publikom, ali eto, ove godine u Tiftu 30. decembra i nastupali smo do sada već, Bogu hvala, u Tiftu i bilo je predivno, tako da se i ove godine nadam dobroj žurci. Sa Vence, Boga mi rame uz rame sa Čolom. Tu je. Pa zadovoljstvo je, zaista. Svi znamo kakva je veličina Zdravko Čolić, tako da, eto, i od malena sam nekako uvek želeo da se vodim njegovom karijerom što se posla tiče, jer je on evidentno čovek koji iza sebe nema ni skandale i jednostavno nekako mu je, mogu reći, žargonski najčistija karijera i to je nešto lepo videti u današnje vreme, da posle toliko godina čovek traje i da ima nenormalni broj fanova i, kažem, zadovoljstvo je i čast je deliti i sa ove dve divne dame binu, kako su Jelena i Jelena, moje drage koleginice, tako da sam siguran da će ljudi u Tiftu imati onako predivan program za doček. Pa malo i obaveza i opterećenje kada znaš sa kakvom veličinom kao što je Čola treba da negde se ravnaš, da kažem. Pa iskren da budem, ja sa Bine se uvek trudim da šaljem neku svoju vrstu emocije i neku svoju poruku i muziku, tako da opet kažem, od samog početka karijere nisam imao nikakve treme, niti tenzije, ni za jedan svoj nastup, tako da je i ovo jedan od nastupa koji će isto tako proteći. A čekaj, kako ćeš iznenaditi Zoranu u najluđoj noći? Tako što će povesti sa sobom. Prevodiš se sa sobom? Da. Znači, dalje ste zajedno, dalje cveta ljubav? Bogu hvala, da. Ja sam zahvalan Bogu što se na tom polju ništa ne menja i što je to zaista moja, onako što se kaže, vodilja kroz ceo život. Da li si ljubomorna osoba? Ako postoji razlog, da. Pa pretpostavljam da je svako od nas ljubomoran. Kogod da misli drugačije, verujem da nema baš neke preterane emocije, ajde da kažem, jer je ljubomora svakako sastavni deo svih nas i naših života, tako da mi smo već gotovo 8 godina u vezi i nekako smo zabetonirali naš odnos što se i poverenja i emotivne strane tiče, tako da u ovim danima nekako nema prostora za ljubav. Da li si se više maskirao u Deda Mraza, kako bi nekoga iznenadio, ili si više plakao zbog Deda Mraza, jer se nije pojavio u najluđoj noći, ili ti nije ostvario neku želju? Misliš u nekim mlađim danima ili? U mlađim danima, generalno. Da, malo bi bilo apsurdno sad u ovim godinama, da. Niko se zokao mrazicu nekom masu. Da. Pa, moje želje su vrlo jednostavne, zaista, i mislim jednostavne, na kraju krajeva i nisu toliko, ali opet, kažem, sve nekako polazi od zdravlja svoje porodice i naših bližnjih, tako da je to što svaki put poželimo od Deda Mraza i evo do sada sam, Bogu hvala, imao tu privilegiju da svaku godinu dočekam sa svojom porodicom. A što do sada smatraš svojim najvećim uspehom? Porodica je uvek najveći uspeh. Mimo toga što sam, opet kažem, zahvalan za karijeru koju imam, obzirom da je gotovo 20 godina prošle kako se bavim ovim javnim poslom i srećan sam zbog toga što imam privilegiju da se bavim ovim poslom. A da si nešto menjao na sebi u sledećem
Ne. Iskreno da ti kažem ne. Ne. Ali u smislu rada na sebi, da li... Pa dobro, rad na sebi je uvek potreban, i što duže čovek stagnira i jedno, mislim, u suštini volim da sam kreativan, ajde da kažem. I mi koji se bavimo javnim poslom često imamo te neke padove energetske ili kako god, zavisi naravno od količina posla koliko radiš, ali ja se ne žalim zaista. Nekako uvek u svojim spotovima i pesmama pomeraš granice, kako uspevaš? Da se svaki put drugačije predstaviš, da kažem? To ćete tek videti u naredna 2 spota, jer mislim da smo tu zaista opet otišli nekako stepeni gore, ali sad je sve to individualno šta se kome dopada. Nekome se možda dopada taj pristup, nekome ne, ali ono što mi radimo ide iz srca i to je nekako najčistija emocija. Ovaj put smo želeli da se prezentujemo na neki malo drugačiji način, u nekom smislu, ajde da kažem, kratkog thriller filma, 10-minutnog, koji će biti podvučen za 2 numere, tako da imat ćete svakako part 1 i part 2, pa ćete moći da vidite to nešto na čemu smo intenzivno radili. Spoto smo videli Mikija Manojlovića, da li ćemo tebe vidjeti u nekom filmu? Pa imamo u planu nešto da radimo, zato što smo u dosluhu sa rediteljem shvatili da bi možda bilo isplatljivije da se napravi jedan film, ne mislim sad autobiografski film, jer smatram da sam opet u nekim godinama kad ne bih ni mogao publici pružiti nešto autobiografskog tipa, ali svakako da, u planu imamo, jer je isplatljivije. Ti kroz film možeš da ispromovišeš sigurno 5-6 pesama, a da napraviš opet neki materijal i neku priču koja će biti originalna. Zato kažem da ne bi bila autobiografskog tipa, već nešto napravili bi neki scenarij koji bi, eto... Koji žanr bi bio? I to iskreno ti kažem, ne znam. Tema je pokrenuta, pa... Privatno volim trilere, znaš, tako da ne bih imao ništa protiv da se nešto pokuša na tu stranu, a opet bih volao da ima konotacije sa muzikom, jer sam ja u biti svakako muzičar i nešto čemu sam posvetio čitav život. Ali ja moram da te pitam, da li ćeš možda u 2025. stati na amen? Ja moram da prokomentarišem tvoju frizuru koja je vrhunska pre svega. Pa verovatno, da. Mislim, već je vreme, znaš. Mada ja to već godinama unazad i znam da je i Zorana upravo ta osoba sa kojom treba da uđem u neku, da kažem, bračnu zajednicu, naravno ukoliko ona bude, naravno sa svoje strane želela, ali sa moje strane i tekako postoji želja, da. Zašto si čekao toliko? Mislim, ako si već rekao da si znao već pre nekako... Ne podležem ti nekim normama, znaš, zaista nisam tip kome jednostavno bilo kakav vrsta dokumenta, papira ili šta može da na kraju garantuje, obezbedi neku sigurnu budućnost sa partnerom ili kako god. Tako da, ako mene pitaš, ja se možda ne bih nikad ni ženio, jer zaista, eto, jednostavno nemam tu uopšte ideju u glavi, ali znam da svaka žena mašta o tome i to je nešto, eto da kažem, što bi trebalo svakako da se desi. Da li si pripremio poklone za najbliže? Nisam, pa dobro, imaš mesec dana. Ali čekaš poslednji trenutak? Da, taj sam tip i nikad to nisam ni menjao, iskreno da budem, ali vreme je sad, čim izbacim ove nove pesme, imaću više vremena da se posvetim svakako. Koju novu godinu posebno pamtiš da ti je bilo onako najpečatljivije izvučeno? Pa recimo 2022. čini mi se da je, ili 21. ne mogu da se setim, Beograd na vodi je bio u pitanju i to je nešto gde sam zaista bio na domaćem terenu i gde sam nakon novogodišnje noći mogao da provedem ostatak večeri sa svojim najbližim. Eto, to mi je nešto što, to je uvek nešto najlepše. Kakve su ti očekivanja za 2025? Znaš šta, pre svega je bitno da sam se malo više aktivirao. Već neko vreme nisam prilično aktivan ni na socijalnim mrežama i generalno ovako kad su neki medijski skupovi i rešio sam te neke stvari malo da promenim, se opet bavim show biznisom i nekako je sastavni deo mog posla da se i pojavljam, ali eto, bliži se 40. godina i kad počneš već sa 18, a mislim počeo sam i ranije, ali sa 18 sam već izbacio prvi album, tako da nekako se vjerojatno čovek i zasiti kroz neke godine tog, sad da li reći glamura ili
kako već. Sve u svemu odabrao sam da vodim neki malo mirniji život i to je to manje više, ali kažem, shvatam da treba da bude malo više po meni. Eto, to je nešto na čemu ću svakako raditi od 2025. Drago nam je što ćemo se družiti, hvala ti. Hvala vama veliko.